Sezona promjena guma je počela, a srpski vozači se više raspituju o tome koliko zimske gume mogu da potraju, ako se voze i u letnjim uslovima. Stručnjaci kažu da sve zavisi od toga koliko je vaš automobil težak. Tako zimske gume na manjem automobilu mogu da potraju i do 5 godina, dok će se gume na džipu ili terencu izlizati posle samo jedne godine. Novosađane smo pitali da li su promenili gume na svom automobilu. Svake godine menjamo i letnje i zimske, tako da pratimo propise. Ne menjam, samo kad moram. Sad kad budu ove istekle, onda ću uzeti nove, pa će biti zimske i neću menjati ponovo letnje. Danas će to moj muž da uradi. Kako među građanima, tako i među prodavcima guma, uvreženo mišljenje je da, kada dođe vreme za to, samo i mućni vozači menjaju zimske gume za letnje. Ali gumari upozoravaju da su letnje gume zbog svog sastava sigurnije za vožnju kada su kolovozi suvi, a temperatura veća od 7 stepeni. Letnji pneumatici se postavljaju iz razloga boljeg prijanjanja za podlogu na toplijem asfaltu i što se tiče samog pneumatika smese guma je različita između letnjih i zimskih, pri čemu zimski pneumatik se mnogo više troši u letnjim uslovima. Ako planirate da svog četvrtočkaša častite sa novim letnjim gumama, zamenite svoje zimske pneumatike i produžite im vek, za to će vam biti potrebno minimum 3000 dinara, kolika je cena najpovoljnijih letnjih guma.